Vreme kada se dobro jede, ali popije, počinje od praznika Sveta Petka koju pravoslavci najčešće slave. Za mnoge to je najsvečaniji dan u godini i retka prilika da se na jednom mestu okupi porodica i prijatelji. Crkva preporučuje da se slava slavi samo jedan dan, a trpeza bude skromna. Ona ima svoje posebne karakteristike u tom smislu što se poput liturgije gde se sprema hleb i vino, tako i ovde se sprema hleb, vino i žito i opet ima svoju simboliku sveća, tamjan i to su dakle ti neophodne sastojci koji su potrebni da bi se krsna slava proslavila i sve ima svoju simboliku. Razume se, ona se proslavlja na porodičnom i međuporodičnom nivou. U tom smislu da braća budu još braća veća, da se ne zaborave, sestre sestre, kumovi, prijatelji, poznanici. Preporuku sveštenika većina porodica poštuje, ali ima i onih kojima gosti dolaze i po nekoliko dana. Za slavske dane domaćini ne štede, pa će ih slavska trpeza ove godine koštati bar 30.000 dinara. Dođe se u crkvu, odnese kolač i onda se pali sveća sa svećom i onda redom sve. Ko vam obično dolazi u dom na slavu? Pa najbliži gosti. Rodbina i gosti ustaljeni uglavnom. Kažite mi, koliko će vas ove godine koštati proslava slave? Pa zavisi, neki 200-300 evra. Gledamo da je što bogatije i svečanije, ali ne nešto preterano, znači samo da eto, svako na trpezi dobije ono što voli i da eto, svi budu zadovoljni. Moj suprug slavi Svetog Nikolu i riba, obično posna, pošto je to posna slava, riba, baklava i tako nešto posno i ništa drugo. Ko se obično dođe na taj svečani ručak? Pa moja čerka, unučići i tako, zet. E, se štedi za slavsku trpezu? Pa ja ne štedim, jer to je malo, mislim, mali ručak, nije veliki. Naravno da se ne štedi, mislim, onako kako dolikuje da se proslavi u sasvim normalnim okolnostima. Slava se prenosi na muške potomke, pa otac Lajko Grabiš preporučuje da naslednici prezimena ponesu i slavu i nastave tradiciju svojih pradedova. Onaj ko je ostavio svoju krsnu slavu, da je prihvati, da se ne ogreši o svoje pretke. Svi će mi dušom izaći prve sve pretke i pitaće nas naš pradeda i deda, sine, potomče, što si ostavio slavu? Šta te koštalo da spremiš jedan godišnji ručak, da sazoveš, da zapališ sveću, da se pomoliš Bogu Svetoj Petki, Jovanu, Đorđu ili ostanu Arhanđelu, Mihajlu, svima onima na neki način koje slavimo. Slava je karakteristična za pravoslavce. Nekada su Srbi bili pagani koji su, da bi se otrgli od toga, slavili dan onog sveca kada su se krstili. Krsna slava ima veliku ulogu u prošlosti jer je mnogo toga izbrisano, a uz pomoć nje se očuvao identitet naroda. Krsna slava je ujedno i zaštitnik doma, pa onima kojima dani gozbi i veselja tek predstoje, želimo sretnu slavu.